28. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Dr. Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, uvažene gošće i uvaženi gosti iz Ministarstva unutrašnjih poslova i poštovana predsednice Narodne skupštine, gospođo Gojković, narodni poslanik Zoran Živković i ja smatramo da bi trebalo još jednom razmisliti o mogućnosti prihvatanja našeg amandmana na član 48, koji se tiče prilagođavanja sada mogućnosti da bude usvojen naš amandman na član 1 ovoga predloga zakona, a koji se tiče unošenja jednog novog izraza u naš predlog zakona o kojem danas raspravljamo, a to je pravljenje oružja. Mi predlažemo unošenje tačke 12 u članu 48 u stavu 1 i ta tačka 12 bi glasila fizičko lice koje samostalno, samo za sebe izrađuje oružje sposobno da ispaljuje municiju na barutni potisak. Pošto smo danas već imali jedno iskustvo ovde da naknadno ministar ipak zaključi da treba prihvatiti jedan naš prethodno obrazloženi amandman, ja bih hteo da predložim ministru Stefanoviću da prihvati i ovaj, koji bi kao posledicu imao i prihvatanje naših amandmana na članove 1 i 3. Ukoliko bi se, poštovana gospodo i poštovana predsednice Narodne skupštine, desilo da ministar prihvati ovaj amandman, onda vas molim da evidentirate tu u svom tefteru, radi onog podsećanja u danu za glasanje, da narodni poslanici Srpske napredne stranke glasaju ne samo za onaj naš amandman na član 21, da se to takođe negde ne izgubi, ne izbriše i tako dalje, nego i za usvajanje, odnosno prihvatanje naših amandmana na član 1, na član 3, pa i na ovaj član 48, koji sam ja upravo, poštovana predsednice Narodne skupštine, sada, ja se nadam, tačno u 2 minuta, bez jednog sekunda promašivanja, predstavio. Evo ga. Svaka čast. A, Marija, hvala. Na član 49. amandman je podneo Odbor za odbranu i unutrašnje poslove. Ministre, da li prihvatate? Prihvatam amandman. Hvala.